Veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi vlog. Danas je nedelja 13. januar i nismo se videli jedno 5, 6, 7 dana, što je u neku ruku interesantno nakon mesec dana snimanja, mesec dana svega i svačega, polako se vraćamo u neku normalu, to jest se svideo vlogžić. Kakav je bio, prvi je, ne zameri, tako nešto nije bilo u redu. Na sledeći put će biti bolji. Nisam bio siguran da li se vlogžić treba odjaviti ili je to jasno da kad je badnje veče, Božić, da se tu završava. Nadam se da vam se svideo prošli video gde sam pokazao kako se kod nas obeležava badnje veče i što je uvod za Božić, da. U suštini bilo je zanimljivo i odmorio sam se kući, mogu da kažem i dobra stvar je što se Božić slavi 3 dana, tako da sam ta 72 sata baš uživao. Uživala je i moja fotelja u kojoj sam proveo tih 72 sata, naravno kolači i sve. Pogledao sam nekih 10 filmova i mogu da vam preporučim par filmova koji su bili baš dobri. To je The Dressmaker ili Ti krojačica sa Kate Winslet, koji sam već gledao, ali je bilo dobro odgledati ga opet. Onda preporučujem vam 100 metara, to je neki španski film rađen po istinitoj priči, a film koji vam najsredačnije preporučujem je The Promise, ili ti obećanje, koji govori o stradanju Jermena za vreme Prvog svetskog rata, za vreme raspada Otomanske imperije. Ako niste gledali taj film, znači obavezno pronađite, mene je više od 2 sata držao zakovanog oko. Jako dobra priča, volim takve priče, takve filmove. Ukoliko znate neki takav film, slobodno napišite u komentarima, zato što dobrih filmova nikada dovoljno. Naravno, iskoristit ću priliku dok pričam o filmovima da vam kažem i da film Bird Box sa Sandrom Bullock nipošto ne gledate, zato što su to uludo bačena 2 sata života koje nećete kasnije moći vratiti. Ali da, tako, znači, bilo je dobrih filmova, bilo je loših filmova, bilo je dobrih kolača, nije bilo loših kolača, česnica, Napolju je toliko hladno, da ne planiram da izlazim, bar do Svetog Save. Dakle, obezbedili smo se sa kutijom, znači, vanredne situacije zahtevaju vanredne mere. Da, danas je doček, večeras je doček, 7527 godine. Vlogmas i vlogžić su bili jedno interesantno iskustvo gde sam probao da ispratim taj trend, međutim kako su se vlogmas i vlogžić završili, prelazimo u neke normalne okvire YouTube-ovanja ili TTube-ovanja, nisam siguran kako se tačno kaže, proverit ćemo. Dakle, u buduće neću kačiti svaki dan snimke, zato što da, malo je naporno, ali mislim da je malo, pa malo vam je dosadno da gledate stvari koje ja radim svakog dana. Dakle, u buduće planiram da kačim klipove 3 puta nedeljno, znači utorak, četvrtak i nedelja. To je neki plan, držat ćemo se okvirno toga. U principu, utorkom planiram, vidjet ćete utorak, počet sam da radim na jednom projektu, vidjet ćete utorak o čemu se radi. Četvrtkom sam mislio da ubacim neki edukativni materijal, zato što mi je četvrtak tako
deluje edukativno. A nedeljom sam planirao da možda kačim onako video šta i kako je bilo tokom te nedelje. Vidjet ću možda da napravim tu neku izmenu, međutim mislim da je tri puta nedeljno nešto okej, neka okej cifra i neću ni vas pretjerano zamoriti, ni sebe pretjerano zauzeti. Tako da napišite u komentarima, volio bi da mi više pišete u komentarima šta mislite o tome šta ja predlažem i šta ja radim. Dakle, da ovo trenutno što vidite gdje se trenutno nalazimo je kuhinja, a primetio sam da vi volite kada ja nešto kuvam spremam, tako da možda i nije loša ideja napraviti neki u kuhinji s majkom serijal o tome gdje će vam ja pokazati kako brzo i lako napraviti dobre jela. Naravno, dijeta posle Božića, tako da možda taj u kuhinji s majkom ostavimo za malo kasnije, a možda i pravimo neka dijetalna jela. Jel te, dijeta koliko ukusna može biti. Gledajući tubere, vidio sam da kažu, ukoliko vam se dopao ovaj video, vi ga lajkujte, međutim, lirski zvuči, ukoliko vam se svidao ovaj video, vi ga lajkujte. Naravno, subscribe ili ti pretplatite se ukoliko to već niste, jer to mnogo znači i zajednica raste. Da, veliki pozdrav, vidimo se već u utorak.